Ivane, zašto to za portal? Da, evo sa nama i Katarina Živković, najveća gužba oko tebe večeras. Pa da, izgleda. Pa da vidimo styling. Evo, možete da vidite od glave do pete. Čekaj, ponovi, molim te. Evo, pa sa nama i Bane. Bane? Ne, izvini, molim, to neće da da intervju, tako da, daš, nemoj da ga uznemiravaš. Dobro, vidimo. Ja sam u svojstvu novinara sad. Dobro, ajde, zato, ajde ja tebe da pitam. Katarina, koliko ti je dugo trebalo da se spremiš za večeras? To je jako dosadno pitanje, idemo dalje. To nije koliko ti je vremena trebalo? Dobro, trebalo je to neki sat vremena. Samo? Dobro, sat i po. A Bane se spremao dva? Da. Pa znao sam, zato i zakasnije. Vidim da si prva, on došao posle. Da, da. Dobro, on je kao specijalni gost. Pošto nismo uspeli da uslikamo tvoj styling od pozadje, da li bi mogao da ponoviš okret? Ja mislim da ti stvarno nisam. Ali evo, nije mi problem. Ko je bio zadužen za styling? Ja. E pa super styling, a što si ti onda mešaš, nisi mislio da si ti? Malo pre Bane rekao da dok nije bio u vezi sa tobom, ja, da je vozio Audi, da. A sada vozi Ford Fiestu. Rekao da je mnogo propao, da je smršao. Pa šta da kažem, jeste, jako tužna priča, pustit ću suzu. Ali dobro je da, dobro je kad vozi nešto. Da, dobro. Ja tako. Rekao, ja uopšte nisam skup za održavanje, malo pre sebe to izgleda. Istina, živa istina. Rekao da ne jedi, ne pije ništa. Kako? Da ne jedi, da ne pije ništa. Da, kaže da je sve otišlo u moj album. Sve, da, upravo to. Pa da skupljamo dinar za Baneta. Pa možemo da organizujemo neku akciju. Možemo, za Baneta da kupi neki veći auto. Da, Bane, molim te, pridruži nam se ovde. Ne, ovo moram da ti otkrijem, par puta je prokomentarisao kad su nas pratili iz paparaco potre Bože, kaže, vidi kako me je sramota što vozim ovaj mali auto. Ma neka tamo paparaco potre, kako god. Kaže, da skupimo neke pare, da neki veći auto, kaže, crna sudbina, kaže, sve sam uložio u tvoj album, šta će sad? No, dobro. Ali dobro, valjda će sve da se isplati. Pa dobro da ti kažem nešto, mislim, eto, konačno da je on uložio pametne stvari. Znaš kako se kaže? Da. Nego se svađate vas dvoje, stalno frka neka kao, da li se svađate, da li se volite? Ko se svađa? Pa vas dvoje. Ali Ivane, ko se bije, taj se voli. Pošteno. Pošteno, molim. Jel ti dosadilo više da te pitaju kada ćeš da se venčaš? Ne, pitaj me. Kada ćeš da se venčaš? Ne znam. Ali te zaprosio? Jeste, koliko ja znam jeste, da. I šta sad? Pa ništa sad, valjda čekamo. Čekamo da se nešto desi. Pa umesto bebe, čekamo, eto. Čekamo da kupi neki veći auto. Da, da skupi pare, dobro. Pa, to... znaš kako, pa tek onda da razmislimo šta ćemo i kako ćemo. Umesto bebe, novi single. Umesto bebe, novi album. Pa prema bi se sada single aktualan, pošto album se tek za par dana će biti, ako se ne varam. Pa dobro, da, album će biti za par dana, ali to planiram da promovišem. Reci mi koliko pesama ima? Ima 7 novih pesama. I šta još ima, još koliko pesama? Znači... 7 novih pesama i 4 bonus. Dobro, reci mi... 8. Ja bih ti sad nešto rekao, ali neću. To je na što sam pomislio. Da, ono, nosam. Znaš kako ide. Znači, ali neću. Ne, nećemo da se izražamo. Nećemo da se vrećamo. Ali Bane, mislim, stvarno povodi računa šta pričaš. Kako se zovu pesme? Možemo otkriti bar imena novih pesama? Pa, mislim, neće ništa da znači ako ja budem otkrila imena novih pesama, ali trenutno koju promoviše Milo do srce, to je duet sa Šonetom koji trenutno nije mogao da dođe jer ima jako puno obaveza tamo na farmi. Da, svađa se sa svima, to su mu baš obaveze. Pa dobro. Album u subotu izlazi, je li tako? Da, album izlazi u subotu. A kako se zove album? Album se zove Luda srce. A dobro, s tebi sviđa ta pesma? To mi je čak jedna od omiljenih pesama. Jel imaš neki favorit na albumu? Pa, Ludo srce i još par pesama. Ne bih volila da otkrivam, više bih volila da publika čuje i da ona sama presudi koje su najbolje. Dobro, a si zadovoljna kako je ova pesma odjeknula, pošto već svi pevaju Ludo srce, jel ti se to dopada? Veruj mi, jesam. Mislim, ne volim nešto pretrano da se hvalim, ali... Moram da napomenem da smo je pre par dana izbacili na YouTube i da zaista ima jako puno pregleda i da čak nijednom nije bila na TV-u, tako da je to meni najveće zadovoljstvo i znam da se ljudima dopalo. Dobro, ništa, još ćeš imati još spotova? Sigurno da. Hvala ti lepo, pošto Bane, eto, znači neće da se slika, pa to ti je... A šta će? Važi, ajde, pozdravim, čao.